Zdravo, došli smo kod lekara? Zdravo, devojke. Čekajte, počela mi je alergija. Izvinite, alergična sam na životinje. Je li to mačka? Za to se osjećam loše. Ne možete ući u bolnicu sa životinjama. Ovo je novi izazov na kanalu Hahanom. Prođite, lekar vas očekuje. Stop, životinje su zabranjene. Koga vozite? Beba mi je u kolicima. Beba? Onda imam poklon za nju. Ćao, dušo. Šta? Pas? Izlazite iz bolnice i da vas više ne vidim ovdje. Užas. Treba sad baciti ovu igračku. Fuj. Wow, kakvi grudi. Hoće li i meni ovdje napraviti takve? Idemo. Stanite, ulaz sa životinjama je zabranjen. Jel vidite znak? Odlazite. Zdravo, ja sam vaša nova cimerka. Zovem se Candy, a vi? Jeste li dobro? Mamice? Jao, to su moje hrčci. Nisam ih mogla ostaviti kod kuće, tako da sam morala nešto da smislim. To mi je prvo palo na pamet. Duša mala. Tako ste tužni. Je li vama nedostaje vaš kućni ljubimac? Možete se igrati sa mojim? Dobro jutro, došla sam da promenim zavoj. Prođite, u stvari čekajte. Životinje su zabranjene u bolnici, tako da ću uzeti vašeg pacova. Dajte ga ovamo. Vratit ću ga vam kad promenite zavoj. Požurite. Jao, a kako ja donesem svog žohara pita? Imam ideju. Zdravo, imam veliku kvrgu i jako me boli. Mogu li da prođem preko reda? Naravno, prođite. Kate, došla sam da te posjeti, a niko me ne prati. Ćao, Candy, a šta ti je sa glavom? Ćao, šta? To je iznenađenje. Sad ću ti pokazati tvog novog prijatelja. To je žohar Pit. Sa njim ćeš brže ozdraviti. Ti si prava drugarica, Candy, hvala. Daj mi ovo malo čudo. Joj, tako je sladak. Zdravo, imam zakazan termin. To je divno. Je li to hrčak? Jeste li pobrkali bolnicu sa veterinarskom klinikom? Dajte mi životinju i prođete. A šta? Životinje su zabranjene? Ali i moje ribice? Imam ideju. Sad ću se presvući u lekara. Lepo mi stoji. Ja sam Dr. Candy. I ovo će mi isto trebati. Stavit ću svoje ribice u kapaljke. Nadam se da će moj plan uspjeti. Zdravo, nosim kapaljke za pacijente. Mogu li da prođem? Odlično. Uveče ćemo popiti čaj zajedno, kolega. Kate, to sam ja. Ćao. Donela sam ti Roberta i Harrya. Čekaj da ih sipam u čašu. Jedna je na slobodi, ostala je druga. Čekaj, Harry. Sad ću te pustiti da vidiš mamu. Eto, Kate, izvoli. Nadam se da će ti tvoje ribice pomoći da brže ozdraviš. Jao, presrećna sam. Ove zvezde su tako čudne. Osušilo mi se grlo, moram popiti vode. Jao, šta je to vodi? Riba? Ali odakle je tu? Hej, je li to tvoja riba u ovoj čaši? Jao, za malo mi je pojela Roberta. Dobar dan, šta je to, pas? Ne možete ući sa njim. Stvarno? Onda idemo kući. Hajmo, Rex. Neće da nas puste. Moj mali maus, hajde dušo, jedi, treba ti snaga. Šta? Ne puštaju životinja? Znam kako da unesem mausa. Ti si pacov špijun, zar ne? Čekat ću te unutra. Trči, prijatelju. A ja ne smem da zaboravim sir, inače će se maus izgubiti. To je to. Zdravo, zakazan mi je termin. Imate li neke životinje? Šta je ispod kačketa? Dajte mi. Životinja? Kako možete da mislite tako meni? Pogledajte sami. Jel prazno? Jeste. Hvala, mogu li da idem? Ćao. Ćao, Lila. Donela sam ti prijatelja, ali prvo ga moramo naći. Evo ga. Sad će osjetiti miris sira i doći ovdje. Jesi li ovdje? Hajde, dođi ovamo. Svaka čast.
evo tvog prijatelja. Mnogo je pametan. Sad ću ti ispričati šta je uradio. Pokažite korpu, šta je unutra? Gušter? A ne. Jeste li normalni? Oduzet ću ga na vreme dok ste u bolnici. Idite kod doktora sad. Jao, kakva zla medicinska sestra. Ali ja imam samo malog puža. Neću ići bez njega. Tačno, smislila sam nešto. Pretvorit ću se bolničkim kuvarom. Sumnjam da će pregledati šerpe redovnog kuvara. Samo treba maskirati svog puža, tako da ga niko ne primeti. Odlično, a sad ću se sama presvući. Gotovo. Gde letiš? Moram te proveriti. Vidim da si nova kuvarica, jel da? Fuj, kaša. Dobro, idi brže, muka mi od tog mirisa. Zdravo, dragi pacijenti, donela sam doručak. Imat ćete ukusnu kašu. Ko je gladan? Dajte mi svoje tanjire. Hoćeš kašu? Izvoli, ali da si pojela sve do kraja. Proverit ću. I nemoj da se mrštiš. Znam da je užasna. Kate, čao. Ja sam Candy. Nisi me prepoznala? Donela sam ti nekog poludećeš. Vidi, ovo je puž Gary. Baš je sladak, zar ne? Zdravo. Ko je to, zec? Kako ste mi dosadili sa svojim životinjama? Ostavljajte ih kod kuće, a sad ga dajte ovamo i prođite. Brže, red vas čeka. Odlično, sad možete proći. Šta? Ne puštaju sa životinjama? Užas. Ali Kitty me smiruje. Tačno, imam ideju. Stavit ću torbu ispod džempera misleći da sam trudna. Zdravo, došla sam na ultrazvuk stomaka. O, trudnica. Čekajte, moram da vas poslušam. Da čujemo šta kaže vaša beba. Šta je to? Čujem neku životinju, a liči na mačku. Pokažite mi vaš stomak. Šta dozvoljavate sebi? Moje dete već zna zvuke životinja. Da li je to neki problem? Izvinjavam se. Možemo vam uraditi ultrazvuk ovde. Stanite ovde. Dakle, šta vidim ovde? Četvoronožno čudovište. Znala sam da me varate. Odlazite odavde, odmah. Bila sam u pravu, to je mačka. Ups, izvinjavam se, idem ja. Strašno. Jel vam se dopao naš izazov? Onda ga lajkujte i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Ćao, ćao.